Živeli! U ruskom gostoprimstvu kruže razne priče. Danas ćemo saznamo koliko su srpska i ruska slavlja i trpeze zapravo različite ili slične. Sa našim prijateljem iz Rusije. Dobar dan, drugovi. U Srbiji obavezno se gleda u oči kad se nazdravlja. Ali mi nemamo baš tako, jer nakon trećeg živili ne možeš da vidiš prst pred okom. Mi u Srbiji baš volimo da ustanemo, igramo i pevamo uz živu muziku i svirače. Ali za nas ovo je malo čudno, jer ovdje ljudi samo pričaju, bacaju vicove i vesele bajke. Ako flaša vina je gotovo, mora da se stavi ispod stola. Mi baš ne stanemo ispod stola, mi samo donesemo novu flašu. Ali u Rusiji postoji 1000 zdravica. Za sreću, za prijateljstvo, za zdravlje, za novi auto, za novi posao u drugara. Sve zavisi od slučaja. Živeli! Za 50.000 pregleda.